ti nešek. Opa, dojaj. Ali kombinuj može, daj samo da vidim da li će da šljaka. Gruji nisu radile, nove novcijete. Sve i alkohol, sve sam stavljao, i ulje, i alkohol, i čistio, i drko. Ali izdržat će ove. Mislim, njegove si vidio, samo brže moraš da mu rokaš. Šteta, te su baš loše. Dobro, doma, ne mora se. Ajde, rokaj, brate. Rokaj prvo sa njima, neka riknu, onda s ovim, brate, zato što ove dobro rade za sad. Ne razumeš, bar nešto s njima skine. Ne, za velike bagete. Pa normalno. Ja nisam, ona. Ali vidiš. E, brat, nisam šarpio, ali gruji ne ona nisam ništa. Juče ih je stavio i nisam ni radio. Znaš? Šta? Moj, ti mi moj. Je, možete, i izgleda tamo što nisam, evo. Niste one baterije dobre, to ti juče i evo. Jaka, brate. Evo, gdje je krenuo, brate. Nema veze. Nek istroši te i sa one dve i doradi ti. Na ricu to se vidi. Au, batoni. Jesi imao? Nisam to. Ova tema te je dokosurila. Da. Topi boja. Hvala.
Možete vi meni da pričate koliko hoćete, svi vi iskakajte se, koji vi? Ne, svi vi iskakajte se, napušite mi se svi. Je lako, a što je ljudi, svi ono se kao što, a lako je kaže, jasno je. Au. Ali treba ovako, sedimo tu i svi ovako. U Mateja kao koji je što sam kao ovdje da se ono. Dobre, Mateja. Koji si, zabrani tekste. Svi gospodin. Da. A da, dobro si rekao. Ne, jedu si sam radio, sam ja sad na svih. Ja nikad. I kad kažu... Ne, da ostao se kad je ovdje umpati to. A kako da dobro malo? Ne, ovo se kad su svi vi sa vatom i sa vatom i sa vatom. Ali kroz svaki rijal...